Hristos, koga uvijek trebamo da prizivamo da bude među nama, posredi nas, da bi nam dao on sve blage mudrosti i snage da istrajemo u ovom teškom vremenu u kojem se nalazimo. Deco Božja, verujte, mnogo je lakše istrajati u miru, u ljubavi, u slozi služeći Bogu, nego istrajati u zlobi, u otimačini. A vi ste mnogo puta čuli i ono kad se kaže da kupimo carstvo nebesko. Šta to znači? Na koji način mi možemo kupiti carstvo nebesko? Da li se Gospod potkupljuje kao što se ljudi potkupljuju? Ne, deco Božja. Ima tako divan način što nam Gospod daje, a mi samo to što nam On pruža i daje, da mu vratimo. A na koji način? Na taj način što ćemo ono što nam je On dao i čime nas je nagradio vratiti preko male dece njegove, braće naše koji su u nevolji. I verujte zaista da se Carstvo Nebesko može kupiti, jer darujući ono što nam je Gospod darovao, vraćajući njemu kroz patnike i mučenike i nevoljnike, mi zaista kupujemo Carstvo Nebesko. Čedo Božije koje slušaš, neka te prati anđeo Gospodnji, neka ti pokaže put Božji i put tvog spasenja. Amin. Neka bude. Molim se da ti Bog podari duševno zdravlje, jer je to dar usinovljenja i zadobijaju ga samo one duše koje su potpuno se posvetile služenju Bogu i ljubavi Božijoj. Svet privlače mlade kao magnet. Svetovne stvari imaju veliku moć nad novo prosvetljenom dušom koja je tek počela da se orijentiše i da sagledava cilj svog života i zadatka na koji je prizvana. Prijateljstvo, ljubav prema svetu, neprijateljstvo je prema Bogu. Jer koji hoće svetu prijatelj da bude, neprijatelj Božji postaje. Biće vam ove reči jasne. Bog je naslade sačuvao za večnost, jer su i on i tvoja duša besmrtni. Ne može biti nikakvog poređenja između svetovnih naslada i čistih naslada Božijih. Naslade ovog sveta zadobijaju se uz napore i troškove i nakon trenutnog zadovoljstva slede raznolike posljedice zbog čega ih pogrešno nazivamo nasladama. Naslade Božije, međutim, nemaju takve posljedice, jer su duhovna zadovoljstva ovde, dole na zemlji, prvi plodovi večnih nizova zadovoljstava i naslada u Carstvu Božije. Naprotiv, onaj ko se oskrnavio svetovnim nasladama,
prinuđen je da podnosi večnu osudu zajedno sa prvonačalnim podstrekačem oskrnavljenja đavolom. Čedo moje, vreme našeg života dato nam je kao novčani iznos. Tako da svako može da trguje radi svog spasenja i zavisno od trgovine kojom smo se bavili, bit ćemo bogati ili siromašni. Ako novac vremena iskoristimo u trgovini duhovnog obogaćenja, onda ćemo uistinu postati vešti trgovci i začućemo blaženi glas: slugo dobri i verni, u malome si bio veran, nad mnogim ću te postaviti. Uđi u radost gospodara svojega, reče nam Gospod Isus Hristos, a mi to čitamo u Svetom evanđelju po Mateju, 25. glava, 23. stih. Na kraju života od svakoga od nas zahtevaće se precizan obračun gde smo i kako potrošili novac, vremena i teško nama ako smo ga rasipali na bioskope, zabave, razvrat, beskorisne snove i telesne naslade. Kakvom će se odbranom tada oglasiti naš svezani jezik? Kako ćemo podići oči i pogledati našeg Hrista kad nam bude nabrajao bezbrojna dobročinstva koja je njegova bezgranična ljubav obilno izlivala na nas? Sada kad još imamo vremena, kad novac vremena još uvijek nije sasvim potrošen i dok još uvijek njime raspolažemo, razborito razmislimo o razbojničkom svetu koji želi da nas pokrade. Odgurnimo ga kao raspadnutog mrtvog psa i požurimo da tim novcem kupimo skupocena dela koja će, kada budu iskušena u vatri, postati veoma blistava i darovi dostojni našeg svetog Boga, prikladna da posluže kao ukrasi u svetom nebeskom Jerusalimu. Nećemo kupovati slamu, odnosno dela mračna i dostojna pakla, jer ćemo s njima sići dole u večnu vatru prokletstva, gdje će mnoštvo ljudi koji su zloupotrebili Božije darove požnjeti ono što su posejali. Sa suzama zasej dobra dela i tako ćeš u vreme posete požnjeti snopove naslađivanja večnim životom. Tvoja iskušenja su od Boga, čedo, jer te On priprema za borbu. On te uvežbava kao što se i vojnici na svojim vežbama pripremaju pomoću surovih napora. Tamo najpre uče teoriju ratovanja, a zatim na znak trube u istinskom ratu stupaju u borbu
будучи да су већ обучени и да поседују внутрашње уверење, да знају како да ратују и спремни су да се жртвују за свој циљ и идеологију. Ви се налазите у сличној ситуацији, будући да сте призвани да постанете војници Христови и да се борите против његовог непријателја. Није мала ствар звати се хришћанином, а још православцем. Он вас увежбава с циљем да се увери у вашу љубов према њему. Ко има заповести моје и држи их, то је онај који ме љуби, каже Господ наш. Будите храбри, чеда моја, и останите одани и посвећени ономе који вас љуби савршеном љубављу. А он нам је то много пута и доказао. Е, како би нас појела светина богоборачка, али Господ не да. А онај зли је разјапио своја уста како би све што је Христово појео, узео к себе, али Господ своје не да. Пре него што битка започне, Деце Божја, војсководже, бодре дух војника, певањем борбених песама и казивањем разних прича о херојским делима, чиме распонсавају њихово осећање самопожртвовања. Ова тактика даје им велику снагу и одважност за битку која треба да започне. Осим тога, потребно је да слично светителјима размишљамо о подвизима мученика и светих монаха, односно о томе како су се подвизавали, како су се одрекли света и људи и како их ништа није могло спречити да следе пут који води ка Исусу. Оваква размишљања ће снажно укрепити ваша стремљења и намере, јер је било много они који нису били свесни скривених замки, због чега су њихове душе подлегле искушењу и изгубиле наду у вечни живот. Размишљај, чедо, о љубави нашег Исуса Христа и љубав Исусова надвладаће сваку другу природу, природну љубав. Уколико се више будемо одрицали, утолико ћемо се више наслађивати љубављу Божја. Обратимо пажњу на висине где Исус седи с десне стране Отца. Нека наше очи погледају у висину, јер је вечно и непролазно горе, а не доле, где је све прах и пепел. Помисли, мили мој, на небеску раскош. Тамо је бесконечна мудрост Божја, тамо је неизрецива лепота, тамо је анђелско појање. Тамо су богатства божанске
ljubavi. Tamo je život oslobođen bola. Pa zar ti to nije nešto najlepše, da se boriš za to? Tamo će čedo prestati suze i uzdasi, tamo je jedino radost, mir večna, paska i neprestano praznovanje. Što oko o dubini bogatstva i premudrosti i razuma Božijeg, što oko ne vide i uho ne ču i u srce čoveku ne dođe, ono pripremi Bog onima koji ga ljube, kaže sveti apostol Pavle u prvoj poslanici Korinčanima, 2. glava, 9. stih. Napajajte se njegovim poslanicama, ojačajte se, budite jaki vojnici Hristovi. Obratimo pažnju na molitvu. Istrajimo decu u molitvi i ona će sve dovesti u red. Nipošto ne ustupajte, ostanite postojani u svom svetom cilju. Ostanite pored Isusa da biste živeli u duhovnoj sreći. Sreće nema nigde izuzev u Gospodu našem. Takozvana sreća koja je izvan Spasitelja našeg Isusa netačno se naziva sreća, jer se zadobija na nedolične načine, brzo se završava i vodi čoveka ka večnoj nesreći. Podizavajte se na razni način, trpljenjem, darivanjem, ljubavlju, smirenjem, molitvom, postom, ispovešću. Čeda moja, anđeli vam pletu vence od rajskih cvetova. Naš Hristos smatra vaše trpljenje i svo podvizavanje za mučeništvo. A šta je uzvišenije nego biti mučenik za Hrista? I tako, deco Božija, trudite se u ovom vremenu, iskoristite ga, držite se puta kojim vas je sve poveo Spasitelj sveta i ne odstupajte sa tog puta, iako je to uzana staza, trnovita i nema mnogo na njoj ove ovozemaljske radosti. Ona vodi ka večnoj radosti i sreći, ka Carstvu nebeskom. Amen.